Vojska Srbije se svakodnevno priprema, vežba, obučava, koristi nova sredstva koje ima, pa tako jedan od najsavremenijih PVO sistema kakav je pancir, ali isto tako i sistem PASARS koji je domaće proizvodnje. Mi se naravno pripremamo i vežbamo i to je posao vojske, ali ovo što ste danas videli je za nas od posebnog značaja jer je ovo prvi put da pancir gađa po ciljevima na zemlji, a PASARS, nulta serija PASARS-a gađa po ciljevima u vazduhu. Takođe, ovo je deo naše pripreme za veliku vežbu koju ćemo izvesti u oktobru i gde ćemo prikazati sve ono što je sve sposobnosti koje Vojska Srbije uspela do sada da postigne.